Šetaju dva kostura i najedarec paze motorcikl parkiran u blizini groblja. Odmah dođeše na istu ideju. Prvi već krene da uzjaše motorcikl, a drugi otrči u groblje. Kadeto ga za par trenutaka dolazi sa spomenikom ispod ruke. Pa šta še ti to čoveče? E, nisam lud da me zaustave bez dokumenata.